Смарш. Моє бім те, а тебе та уста жвала вас, знаєш? Свою маму, поздрав. Кучка ти мартирина, дролєттіна одна раз спала. Я бім ти, сад же ти год види ма, да те псуєм, ти я сваки пука те види ма, ти горим, і я бім ти майку, і сестру, і бабу, і тетку, і уйну, і све ти живо єбем. Свою, браво. Наравно, твою. Ево, управо си єбо цілу свою фамілію, наравно, сад, твою. Сад пали смарш. Мрш. Imam pametnije posla. Aj mrštemo da mi diraš krevet, aj miči te noge. Pametnije posla imam. Aj miči, Sandra, žuta ti makni da mi ne dira ovom te krevet. Evo reći. Sandra, ti, Ana, ja na tvoj krevet ne dolazim. Ja nisam na tvoj krevet. Da dođe ti bi mi kao sa krevet. Miči si iz mog krevet, aj. Ja nisam na tvoj krevet. Diraš mi krevet. Nisam na tvojom sam krevetu. Ne se vrati, ođe nek anđelo. Nemam na tvoj krevet. Ne, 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 zbog tebe neću, što je tu, neću života. Čekaj, čekaj da se uslikta, pazi, pazi. Dođi da ti se uslikta. Tebi bi ga stavio, što bi ga. Ti mačare na raspa. Vrlo je jasno da se ovdje nikome ne slikta. Meni ne treba šlista. Vrlo je jasno da ti jedan potrčko ovdje jedna obična šlikta. Popušiš mi kurac za to. Malo ga popušiš. Hvala. Skulire, bre, krlo. Aj, pali. Boli je, kunem ti se, ako je ne boli, jebi mi se. Kariću ne loži. Mnogima, pa ja govorim mnogima. A mislim da nju boli čime više puta govore što ne pučeš ovo, a što ono, a ti potrčko ti je ovo to. Ma kaki mogu samo da je sušim, ali znaš kako? Ja sam mu tako rekla kad je prošao pored meni, kad mi je rekao, dobre su ti sise, ja sam mu to rekao, povuci malo ponašanje od Karića, nuči da se ponaša kad se mi druži s njim. Pa zato što ti imaš ponašanje, on ga nema, zato. Pa šta da kažem, izbačila sisi, sunča sisa, ja naravno ću dođe jer ćemo osunčaši sisa, pa kad ako bude sunčala Petera ću osunčaši pet, kad sunčaši sisa moram reći sunčaši sisa. Šta da kažem drugo, ono što sunča to i ja pitam. Ne mogu da kažem nešto drugo kad nije, tako da te tvoje mliteve sise nastavi da sunčaš. A imala najobičniju majicu. Te tvoje mliteve... Mušku majicu čak. Bih. Gasite svjetla, jebo. Da, jebo se, 26. Popušaš mi kurac. Popušaš mi kurac. Zamisli, djevojka, meni kaže, po trčku meni kažeš, djevojka koja nema svoja... Gleda koga gleda, priča jedno, radi drugo, ovaj gleda ovoga, ovaj gleda onoga, laže za ovo, laže za ono, dodaj, prevarant number one. I opet ću i. Ne postoji preko tebe. I opet ću i. Djevojka, zamisli, djevojka su tripala, misli dođe glavna, da ona meni kaže, ja velika budem u zadrugu šest došla. Ja ću da tražim cigare, ja ću da tražim ručak, ručak večer, tražit ćeš i dobit ćeš kurac. Ja ću da tražim spavanje i za to ćeš dobit kurac. E, jesi upućen da zadruga šest ne postoji? Ali znaš što je najgore? Što neće te niko ni zvat. A jesi upućen da zadruga šest ne postoji? Te fore, to si pričao, a tu da misliš da ti... Ajde, debeli kepetu smaraš. Tako da, aha, boli te istina. Misliš da si bitna? Bito si kurac. Šta je kepetu? Šta je? Šta je debeli gmazu? Šta je? Bito si kurac moj. Šta je? Bito si kurac moj. Aj, debeli. Ti si debela. Ja volim svoj stomak, da ti pravo kažem. Nek sam ja debela, bar imam istinu. Mnogo sam uložio u ovaj stomak, nešto ne bih da slušam. A ti si skraćeno Boga i još ti debel, pa deš gore. Mi se čuji sam u tebi. Pa deš gore. Mi se čuji sam u tebi. A jesi. Stani pored nam. Ne znam koje godine samo. Nema veze. 1388. Kad staneš u kuhinju, ne vidiš od puta. Kad sam bio u Oslo tamo, 1388. Kad sam bio tamo u vojsku, da sam bio se čuje tebe. U mamu ti jebem raspalu. Tu jebem li te usa, te jebem žvalava. Jebem ti mater. Ti jas? Ti znaš vrlo dobro da ne smiješ da mu dariš. Jer kunem ti su sve živo. Ja te neću da... A da mu dariš, udavio bi te, ne bi ti niko pomogao ovdje. Mogu da kaže i ljudi i sve da sam nasilni, zabolje me kurac. Neću više da pušti ni žensko, ni muško. Muško, u stvari, nikoga nisam ni pušti. A žensko... Kelga? Kelga? Kelga! Tako da više ne puštam nikoga. E, budalo, jebim li te usta, ta tvoja žvalova. Neće dosta biti dok ne pođe odatle. Neću ja sta živ. Ne žvote mi. Koga jebe? Ne žvote mi, neću za to. E, nije problem sad, nego gdje god... Ona voli da me podira, da me podjeba, da me ponižava. E, ne može, došlo je do kraja. Ne može više. Čovjek, ja ga ne vidim. Mrš, jebem li te usta, te jebem raspala.
Žvala ova, kurvetino jedno. Radio se tamo u striptease klub, radio se po švajcarskom kurvala za par, po, tamo po tim selima, šta ti ja znam, po Tutinu, Prijepolju i Đeli već, da ne nabrajam više. Ja sam i... Pa u Tutin, pa po njim brdimo tamo, ne znam kom zuta selo. Evo i da ja sam, šta s tim? Bogu hvala. Bogu hvala, i treba. I treba. Molim. Šta? A nisi me čuo. Prijepolje, ali po onih brda okolo. Nisi me čuo. Pod opštinom Prijepolja. Kurvo, kurvo. Droljo, droljo. Jebem te usta. Gdje god vidim, trčem, jebem te majku. Ali ne, majka te ne boli. Hoću ti reći, jebem te u sestru. Ma jebem je sestru tu, da im valjali šta makar da ne jebem bilo šta u pičku materinu. Kako se sestra zove? Ima nos veliki. Jebem ti. A gornja vilica kao onu gornju fijoku kada otvoriš, a donju zatvoriš. Životom. Ne bi je jebo. Ne, majke mi ne bi je jebo. Isprska bi ovako na 3 cm od mene, se popnem sa visine. Ne bi mogo da staneš, pored nje majmuna glupi. E, tako bi samo. Ivano, jebe, musa. Kako mi fali? Gde ćeš ti, mali? Da nastavim gdje sam stao. Ivanu ti jebe, musa. Ko je Ivana? Tvoja sestra. Ja nemam sestru Ivanu. Ivanu ti jebe. Mnogo si pija, nije Ivana. Nisam pija, Ivanu ti jebe. Pa nije Ivana. Ti i šutra svakako. Pa nije Ivana. Ivanu ti jebe. Pa ko je Ivana? Tvoja sestra. Pa nije moja sestra Ivana. Da, kako god da se zove, jebem ti sestru. Možda probaš da. Poprobat ću. A ne možda staneš pored nje. Stvari neću prva, svršit ću je samo po faci. Pa tu pored tebe ne možda prođem. Pa Tulja, kao što si ti, možeš samo svoju mamu da jebe nikog više. Hvala. Incest da napravi, to je to. Hvala, jebem te usta. Svoju mamu. Hvala, jebem te usta. Hvala, jebem te usta. Ne, u života mi neću, dok se nisi selio odavde. Jebem te usta. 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 Drolja, raspala. Ova kurvetina raspala me smara. Molim te, reci je za mene da jedem kurvo. Prevrelo bude. Eh, dovoljno. Kurvo. Krle, ako me zove za terapiju, dođi po mene u spolnje kupatine. Oću. Danas hoću terapiju. Važi. Šta bješa Ana Spasović? Šta? Šta bješa Ana Spasović? Šta je, šta? Šta je Ana Spasović? Ana Spasović. Šta je? Ana Spasović. Ne znam ja koliko. Šta je ona? Devojka. Kurva je... Sela. Pa su selo, pa naravno gde su selo. Hvala, meni je to kompliment. Pa i ja sam se selo, nema to veze nikakve. Ja sam iz ponosnog sela Vrake. To je jedno selo u Albaniji, tako da... Ja se ne stidim toga. Jagodinka. Jagodinka. Kao...